ovamo. Tu se možemo sakriti. Prati nas. O ne, možda voda. Jao, ne odgovara. O ne, ona je već blizu. Bežimo. Ajoj. Sakrivajte se. Gde su svi nestali? Nema veze, naći ću ih. Od koje kutije početi? Osjećam da je negde pored. Plašim se, nadam se da me neće naći. Pa gde ste vi? Hajde, izlazite jedan po jedan. Uništit ću svakog od vas. Gde ste? Čujem njene korake. Samo da me ne nađe. Jako se plašim. Čula sam neki zvuk. O ne, jel me čula? Ne. Ajoj. Treba će mi bokserske rukavice. Počinjem uništavanje. Treba pogledati šta je tamo. Evo zvuka. Eto, gde si? Dođi ovamo. Našla sam te. O ne, kakav užas, šta da radim? Imam jednu ideju. Treba će mi dugački metalni prut. Da, tako je. Hajde. Sad ću gurnuti kutiju pored da bih skrenula pažnju. Čekajte. Videla sam pokret ovde. Dođi ovamo. Sad ću te prebiti. Tako je. Još jače. Još. Eto ti.